I evo, posle svečanog otvaranja, zvanično počinjemo Karlovačke dane slobodne misli sa prvom filozofskom sekcijom, u okviru koje ćemo imati zadovoljstvo da čujemo izlaganja dragog Mihaila, potom Marka i Alekse. I da ne bismo gubili vreme, ja odmah pozivam Mihaila da nam predstavi svoj rad na temu Da li treba verovati Sokratu, antičke perspektive za 21. vek. Dakle, inače, svaki učesnik kao i do sada ima 15 minuta na raspolaganju za izlaganje, a potom 5 minuta za diskusiju, tako da ukoliko vam se nešto učini interesantnim i poželite da pitate dragog Mihaila i ostale učesnike sekcije, stavite na papir i posle toga imate mogućnost da postavite pitanje, s tim da jedino moj predlog je da diskusiju ostavimo nakon sva tri izlaganja, onda ukupno imamo 15 minuta da sumiramo utiske i odgovaramo na pitanja. Izvoli Mihaila. Prvo kažem hvala. Veliko mi je zadovoljstvo što sam ovde kao ovako prvi izlagač. I moram da se izvinim što ću dobar deo teksta čitati i ovo je jedna tema koja je za mene od velike važnosti, tako da se ne bih usudio da govorim o tome bez papira. Tema o kojoj ću govoriti nije postojala u antičko vreme, tu je postala izvesna neka medijalna sinteza između vere i znanja, na primjer možemo da kažemo na takav način. Upravo se u koncepcijama vere i znanja ona stvorila u kasnom srednjem veku i u skolastici, a od novog veka i savremenog doba je postala sukob filozofije i nauke. I to je otprilike tema o kojoj ću danas pokušavati da govorim. Treba razmotriti veliku krizu sa kojom se filozofija suočava u 21. veku. I da bi se ovaj problem razumeo na pravi način, što znači u svojoj dubini, isprva se moraju razumeti neke istorijske okolnosti. Pod jedan, kada je u pitanju govor o krizi, filozofi se neretko vole pozivati na dve stvari. Prvo, kako sama reč kriza dolazi od grčke reči krineo i znači lučenje, odlučivanje i prelučivanje. Dakle, kriza upućuje na prelazni period koji može prouzrokovati većim dobrom, ali isto tako i većim zlom. I drugo, filozofija je naime od uvek bila u krizi. Filozofija se pre više od dva milenija rodila u kriznom okruženju koji je pritiskalo, uslovljavalo, onemogućavalo i ugrožavalo, dok su filozofi u uzvišenoj borbi za dobro, lepo, uzvišeno, istinito, pravedno, toj krizi opirali. Sokrat je prvi, nešto nalik na Hrista, ispio otrov i platio krajnju cenu za ovu borbu. Platon je u Sirakuzi prodan kao rob. Aristotel je morao bežati kako se, prema njegovim rečima, Heleni ne bi po drugi put ogrešili o filozofiju. Stoik Zenon je radije sebi odgrizao jezik pre nego što bi izgovorio laž pred vladarima, a nakon toga i sam bio pogubljen. Lista brutalno ubijanih, mučenih, spaljivanih i otrovanih boraca za najviše ljudske ideale nije kratka. I ona uključuje preko 20 imena. Slični primjeri nisu zaobišli ni Srbiju. Primer velikog čoveka, heleniste, filosofa, intelektualca Miloša Nađurića. Tokom nemačke okupacije Beograda u Drugom svetskom ratu 1941. godine, vlasti su zatražile od svih viđenijih srpskih intelektualaca da potpišu apel srpskome narodu, kojim se zahtevao red i poslušnost i rodoljublju u borbi protiv komunista. Ne mogu da potpišem apel protiv partizana, kada se među njima nalazi više od polovine mojih studenata. Šta će mi reći kada se sledeći put vidimo? Rekao je profesor. Kada ga je jedan profesor muzike zaustavio, upozorio na moguće posledice i upitao zašto odbija da potpiše, profesor Đurić je odgovorio, lako je tebi, ti u diple sviraš, a ja studentima etiku predajem. Ipak, od trenutka izgovaranja ove moralne replike počinju i najteže godine za profesora Miloša Đurića. No, uprkos rečenome, dozvolite mi da ustanovim sledeće. Premda se većina filozofa voli pozivati na ovu slavnu istoriju požrtvovanja i žrtvovanja kada je u pitanju problem krize, kriza sa kojom se filozofija suočava u 21. veku stoji na potpuno drugačijim osnovama.
prvi put u istoriji zapadne civilizacije i kulture, dakle prvi put u protekla 2,5 milenija, kriza filozofije je postala kriza filozofa. Razumevanje ovoga je donekle otežano mistifikacijom, lažnom erudicijom, ispraznom retorikom i eristikom iza kojih se filozofi obavijaju, ne bi li se slučajno pokazalo kako su, kao u priči o carevom novom odelu, u potpunosti goli. Goli u pogledu vrednosti koje mogu priužiti čovekovom biću, utehe i ispunjenja njegovom duhu, znanja i sozercanja njegovom umu, normativnih ideja njegovoj svesti, vrednostnih kriterija njegovom društvenom biću, razloga da se ne ratuje i ne ubija njegovom političkom biću, ali isto tako ideale lepote, dobrote, istine i pravde za kojima čovek treba da teži. Moramo stoga postaviti pitanje šta je to tačno što ovakva vrsta filozofa, namerno izgovaram filozof sa Z, a ne sa S, treba da pruži savremenom čoveku i društvu. Stephen Hawking je proklamovao da je ovo vreme ono u koje nastupa smrt filozofije i time je zaradio mržnju velikog broja ljudi. Da li je govorio istinu, prosudite sami, ali imajte u vidu i sledeće. Kada je Hawking umro sredinom marta ove godine, filozofi, veliki učenjaci i ljubitelji mudrosti i argumenata odgovorili su ničim drugim do memom. Nadam se da je svima poznato šta je mema, to je polukomična slika koja je ispod toga treba da ima inteligentan, više ili manje određen naziv. Ona je glasila sledeće. Stephen Hawking, filozofija je mrtva. Filozofija, Stephen Hawking je mrtav. Iz nekog razloga ja ne mogu poverovati da je ovo vrsta odgovora koju bi potpisali Platon, Aristotel, Avgustin, Akvinski, Descartes, Leibniz, Spinoza, Fichte, Schelling, Schiller i drugi. Umesto da na ovakav Hawkingov stav odgovaram memom ili pak nekom drugom ne tako smešnom i u najboljem slučaju poluinteligentnom opaskom, pozivam vas da razmotrite sledeće. Sada ću pročitati paragraf koji govori o tome u šta je verovao evropski intelektualac sa kraja 17. veka. Inače, paragraf je iz nove knjige Stevena Pinkera Prosvećenost sada. On, kada kažem on, misli se na intelektualca, naravno, iz 17. veka. On veruje da veštice mogu prizvati oluju i potopiti brod. Veruje u vukodlaki, iako se zadesilo da ih nema u Engleskoj, no ipak zna da se mogu pronaći u Belgiji. Veruje da je Kirka u istinu pretvorila Odisejeve pratioce u svinje. Veruje da se miševi spontano stvaraju u grupama. Veruje u savremene čarobnjake. Video je rog jednoroga, no ipak ne i jednoroga. On veruje da će ubijeno telo krvariti u prisustvu ubice. Veruje da postoji krema koja, ukoliko bude nanešena na bodež, leči ranu koju je ovaj zadao. Veruje da oblik, tekstura i boja biljke mogu biti znak toga kakvo će medicinsko svojstvo imati, jer je Bog dizajnirao svet na takav način da bude lako iščitljiv. Veruje da je moguće običan metil pretvoriti u zlato, jedino što niko u tome još uvek nije uspeo. Veruje da priroda prezire vakum. Veruje da je duga znak od Boga i da komete naslućuju zlo. Veruje, naravno, da zemlja stoji mirno, dok se sunce i ostale zvezde okreću oko nje. To što nam je nešto ovako smešno, zasluga je nauke i naučnog metoda. I ne samo to. Ukoliko se osvrnemo ne na milenijum, ni na vek, ni na deceniju, već samo na jednu jedinu godinu, možemo videti šta je nauka učinila. Evo, na primer 2016. godine. Otkrili su gravitacione talase. Otkrili Proximu B, planetu najbliže zvezde našeg solarnog sistema, koja je u velikoj meri nastanjiva za ljude. Otkrili su novu vrstu dinosaurusa. Otkrili su nova 4 elementa. Letelicom Juniona stigli do Jupitera, počeli sa razvijanjem metode koje uništava ćelije koje nisu sposobne za deombu i time došli do praga velikog produženja života. Razmnožili su miševe i veštački napravljene jajne ćelije. I nakon ovoga, na smrt jednog naučnika, filozofi, ljubitelji mudrosti, znanja, istine, lepote, dobrote i svega ostalog uzvišenog, odgovaraju memom. Odmah mogu da čujem prigovor kako je ovo izolovan slučaj koji je pogodio mesta samo popularne i neakademske filozofije, koja se širi na mestima kao što su Philosophy Matters i Existential Comics. Nažalost, to nije tako.
Svako ko se bavi filozofijom i tonom akademskom prepoznaće naziv Phil Papers. To je databaza u kojoj se nalaze svi relevantni filozofski radovi, objave o knjigama, skupovima i šire. Odavde ću vam pročitati samo još jedan abstrakt rada, koji je najaktuelniji, to je ono most trending na ovome sajtu i to je iz predela metafizike. Rad se naziva Moguće devojke, autora Nila Sindebabua. Čitam abstrakt, pokušajte ovo da shvatite šta ovo znači. Držim da, ukoliko je modalni realizam Davida Luisa istinit, onda se modalni realisti iz različitih mogućih svetova mogu zaljubiti jedni u druge. Pružam metod za precizno izabiranje mogućih ljudi koji su u ljubavi sa nama, a ne sa drugim mogućim nama. Nemogući ljubavnici i transsvetovna ljubavna pisma su takođe dozvoljena. Pretpostavljajući protivargumente, zastupam to da možemo biti u pravoj vrsti odnosa sa skoro svim mogućim ljudima i to da biti u ljubavi, ali i raskinuti transsvetovnu vezu kako bi se započela jedna sa osobom iz našeg mogućeg sveta, nije okrutno prema ljubavniku iz drugog mogućeg sveta. Sećam se vožnje taksijem od pre par meseci, vozio sam se do filozofskog fakulteta, mislim da sam išao na ispit. I iz meni još uvek nepoznatog razloga, valjda zato što me pitao šta radiš, šta studiraš i tako dalje, postavio sam mu sledeće pitanje, šta mislite šta je to filozofija? Taksista mi odgovorio sledeće. Filozofiranje, znaš, pa ima toga. Ima filozofiranja u saobraćaju, a i žene umeju da filozofiraju. U svakom slučaju, filozofiranje uvek ima neke veze sa lažima. Plašim se, dragi moji, stvarno da je ovo postalo u velikoj meri istina, da je filozofiranje sada postalo sinonim za lažnost, jer samo zbijemo neukusne šale na račun velikih ljudi, a pritom nudimo teorije o ljubavnim pismima u mogućim i nemogućim međusvetovnim ljubavničkim vezama. Hvala vam.